Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Lokalno globalno na regionalnoj radio televiziji Pančevo. Ovoga puta tema će biti sport ovde u Pančevu, pa tim povodom imam i izuzetne goste koji su iz različitih tih oblasti jako vezani za ovu granu, praktično u svojim dosadašnjim karijerama postizali su izuzetne rezultate, pa evo, korisnim priliku da ih predstavim, krenut ću od mog najbližeg, Zoran Rajačić, predsednik Saveta za sport Srpske napredne stranke i predsednik Srpske Sparte. Dobro večer, hvala što ste došli. Dobro večer. Slobodan Bitević, predsednik Sportskog saveza Pančeva i naravno naš istaknuti karatista kao i Predrag Stojedinov. Pored toga što sam i rekao, istaknuti karatista i direktor JKP Mladosti. Dobro večer. Dobro večer. Evo ono što je, da kažem, najsvežije, da krenemo nekako od te priče, ono što nas je u poslednje vreme, da kažemo, i obeležilo ovde u Pančevu, jeste bio izbor za sportistu godine i to je nešto ste vi praktično i pri preuzimanju funkcije onako ubrzo uleteli u neku tu priču, organizacija je bila sjajna, sve je lepo izgledalo. Evo, možda ne bi bilo još loše da ponovimo ko su ti laureati koji su zaslužili kako se zove tu nagradu najboljih sportista godine i kako su same tekle pripreme. Dobro večer i vama. Pre svega hvala vam na ovoj lepoj najavi. Zbog tehničkih problema i manjka vremena s kojim smo se suočili posle izbora za moje imenovanje za predsjednika Sportskog saveza, nismo bili u mogućnosti da kao prethodnih godina organizujemo izbor za najboljeg sportiste grada Pančeva krajem decembra. To smo odložili za 25. januar, jer nismo želeli da se ogrešimo o neko dete i o neki izbor da nam promagne članima žirija i nama iz Sportskog saveza, nego smo želeli to da reprezentujemo i da po prvi put napravimo na dostojnom nivou i da se ljudi u gradu, sportski stručnjaci, sportski funkcioneri osete kako to i dolikuje toj svečanosti. Zato smo odabrali Centar za kulturu, neprestano smo narednih mesec dana radili u organizaciji. Uspeli smo da okupimo 350 sportskih radnika, sportista. Imali smo tu čast da nam se odazovu visoki sportski funkcioneri. To je gospodin Vladimir Batez, gospodin Željko Tanasković, gospodin Aleksandar Šoštar, naš gradonačelnik Saša Pavlović i brojni istaknuti sportski funkcioneri, sportisti i vodeći ljudi u gradu. Tako da nam je izuzetno velika čast što su oni njihovim dolaskom uveličali našu tradicionalnu manifestaciju. Naravno, u prvom planu su sportisti i sportski radnici. Eto, ja ovom prilikom još jedan put čestitam svima koji su dobili. S ponosom mogu da kažem da smo dobili najviše ocene za organizaciju te manifestacije. Sportisti, najbolji sportista seniorski je Čaba Silađi, on je iz plivačkog kluba Tamiš, najbolja sportistkinja je Anja Crevar, najbolji klub je rukometni klub Dinamo, muški, onda trener godine je Bojan Jovičić iz košarkaškog kluba Tamiš, sportski radnik godine je gospodin Zoran Rajičić, a ti Zoki još jednom ovom prilikom čestitam. Tako da imamo brojna priznanja. Gospodin Ljubomir Obradović je dobio posebno priznanje za trenera koji Pančevo prezentuje i van u drugim klubovima, koje je sve ove godine prezentovano na dostojan način. Imamo jedno sjajno isto priznanje za sportistu koji je svojom pojavom i postignutim rezultatima promovisao pančevački sport i Pančevo na najviši mogući način, a to je Nemanja Dangubić koji nastupa za košarkaški klub Crvena zvezda, koji je inače bio 54. pik na NBA draftu i koji je sjajan sportista, sjajan momak i mislim da smo imali onako fantastične nagrade, da je to sve na visokom nivou. Koji je svoju kup pre neki dan. Da. Tako da, da. I ništa, tako da ja s ponosom kao novoizabrani predsednik Sportskog saveza mogu da kažem da je to sve proteklo u sjajnom, da smo dobili najviše ocene i da ćemo i u narednom periodu probati to da zadržimo na tom nivou, ako je moguće i da podignemo na još više. Gospodin Radičić, evo čuli smo, sportski radnik godine, novembarska nagrada, nekako su to iz godine u godinu nagrade koje praktično gomilate, ako mogu ovako da kažem, narodski rečeno. Šta je ono što vas i dalje motiviše da se i dalje, da kažem, ovakvim elanom, ovakvom snagom, jačinom, pored toga što se bavite sportom, paralelno bavite i sa nekim humanitarnim radom, možda to da ostavimo za drugi deo emisije, ali da pričamo malo sada o samom sportu i o situaciji u sportu u Pančevu. Šta je to što vas, eto,
i dalje motiviše, kažem, nagrade stižu iz godine u godinu, ali ovaj, stvarno ste dugo u sportu, da kažemo, eto, nekoliko i decenija, to tako. Ovaj, šta je to praktično što vas i dalje motiviše, pokreće, ne samo to što vi radite, nego da i od mladih talenata pravite, da od mladih pravite nove talente? Pa znate šta, sama ta nagrada, recimo novembarska nagrada, obavezuje, to je odgovornost i obaveza i, ovaj, i ne samo novembarska nagrada, nego svaka ta nagrada obavezuje nas da i postiče da još bolje radimo, da još bolje rezultate pravimo. I ne samo ja, mislim, svojim autoritetom i sa svojim zalaganjem, nego svi mi iz Srpske Sparte. Počeo od mene, pa recimo do Ognjena Dragojevca, koji je prošle godine imao 5 zlatnih medalja. I ove godine ga sigurno afirmiše da ima i još više. I ne samo on, nego, kažem, svi ostali. Znači, to je jedna odgovornost i jedan podstrek za još jedan bolji rad i kako nosi naziv ova emisija lokalno, globalno. Prevazilazimo neku lokalnu priču i dobija se jedan globalni karakter. A sad uskoro bili su ljudi iz RTS-a, snimili su i oduševili su se, nisu ni znali ovaj, šta se sve događa ovde kod nas u Panču i šta se sve događa Srpska Sparta. Mi pomažemo, osim toga što se bavimo sportskim manifestacijama, bavimo se i kulturnim manifestacijama, bavimo se opšte edukativnim manifestacijama, bavimo se i tradicionalnim manifestacijama. Široki je taj dijapazon tih ovaj, stvari, tih manifestacija koje radimo. I to, Bogu hvala, poslali smo sinonim za dobru organizaciju, bar tako kažu. Ne bi volio da zvučim neskromno, ali fakat da je to tako za dobru organizaciju svih tih manifestacija. Kako vidite, evo, Pančevo kao samo Pančevo, kao grad koji je, eto, tradicionalno, kažemo, ovaj bio grad koji pravi dobre sportiste, što vi kažete, koji prevazilaze lokalne okvire i kako stvari stoje, evo, tu sa nam gospodin Bitević i gospodin Stojadinov, koji praktično, gospodin Stojadinov je sada tu, da kažemo, neki krov u nekoj priči kada je u pitanju karate, gospodin Bitević polako, ali ga sigurno sustiže. Kako vidite generalnu situaciju u Pančevu kada je u pitanju sam sport i koji su to pravci gde vidite mogući dalji razvoj, jer mi nesumnjivo ćemo u narednom periodu imati i novog gospodina Bitevića, Stojadinova, Anju Crevar, Ognjena Dragojevca, da ne nabrajam sad sve, da ih ne zaboravite. Pa znate šta, ja sam mišljen da ništa nije slučajno. Konkretno je oko karate, što se tiče. Karate je kolevka, Pančevo je kolevka karate u Velikoj Jugoslaviji. I očigledno da se radilo. Očigledno da je jedno ogromno odricanje, jedan ogromno rad uložen tu da bi se stvorili rezultati. I rezultati normalno da dolaze sami po sebi. Da li Pančevo je prepoznatljivo po sportu, sportistima i sportskim rezultatima. Ja se ponavljam, to sam rekao mnogo puta i kazat ću mnogo puta. Jer to je stvarno tako. Mi imamo ljude koji su prvaci sveta. I to nije mala stvar. To je stvarno za poštovanje. I ne samo to. Mi imamo dobre ljude, dobru decu. I to je nešto sjajno. Ima nekih anomalija tu i trudimo se i te anomalije ako se događaju, onda se trudimo mi da odreagujemo. Tako pravimo tribini. Srpska Sparta pravi to 11 godina. Znate što ja kad vidim kakav sam bio pre 11 godina i sad? Kad vidim recimo malog Saleta Stavreskog koji je imao 13 godina, sad ima 23 godine, bio je dete, a sad je čovek. Znate, to je opet jedan određeni period, vidi se, i nije promašena priča. Ima efekta, ima smisla. Ako mogu samo da ispričam jednu situaciju, jedan dečko je trenirao, u stvari čuje za nas, bio je na stranputici, došao je da trenira kod nas, pitao da li može posjetiti kod vremena. Znate, mnogo ljudi je trenirao kod nas i pitao me da li ja njega poznajem. Ja kažem, možda iz viđenja. Pa kaže, ja sam bio na stranputici pa sam počeo da treniram kod vas i onda sam upisao fakultet. Ja kažem, pa dobro, lepo. Pa, kaže, ja sam skoro sada završio fakultet. Znate šta, ja sam završio medicinu. Ja sam postao doktor. Ja sam vas vidio, došao sam da kažem, hvala. I onda vidite, pa ne, mislim, nema tog novca. To je nešto, to je neki smisao. Znate,
To nije jalov posao. To je odličan posao. To je nešto, mi smo svi ponosni na to što takve stvari koje nam se događaju. Ovo sigurno ne bi bilo moguće i kad je u pitanju funkcionisanje samog i Sportskog saveza i kad je u pitanju i Srpska Sparta i neke druge humanitarne organizacije i sportski klubovi, naravno, ne bi bilo moguće, da kažemo, bez neke podrške kada je u pitanju javno-komunalni sektor i kada je u pitanju lokalna samouprava. Ajde, krenemo od vas iz ovog dela priče. Počnemo malo pričati o karateu, nije ovaj sporno, ali koliko je bitno, da kažemo, evo u poslednje vreme, evidentno se vidi velika podrška lokalne samouprave kada je sam pančevački sport u pitanju. Znamo kakvi su nam budžeti bili u prošle godini i ove godine. Vi se, evo, nalazite ponovno, da kažemo, na čelu JKP Mladosti. Koliko je to bitna, kolika je bitna simbioza svih ovih faktora koje sam praktično nabrojao i koji na kraju rezultiraju pravljenje novih talenata, dobrih rezultata, dobrih klubova koji se kotiraju u Srbiji, pa i u regionu i kada je u pitanju neki individualni sport? Izuzetno je bitna. Ja bih prvo da iskoristim priliku stvarno da čestitam svojim prethodnicima, mladom predsedniku, na odlično organizovanoj svečanosti za najbolje sportiskinje i sportske radnike, a mom drugu Zokiju Rajačiću bi čestitao na kontinuitetu, jer kontinuitet je vrlo retka stvar, ne samo u sportu, nego uopšte u drugim granama. Kontinuitet sportskog rada, humanitarnog rada, svega onoga što je gospodin Rajačić rekao je jako težak. Mi u sportu imamo tradicionalne turnire, memorijalne turnire, koji jako teško održavaju svoj kontinuitet. Zato što jednostavno, ne da nema para, nego nema energije. Energija je tako, je najvažnija da bi se uopšte postizali i vrhunski rezultati, ne samo u ovoj oblasti sporta, nego u oblasti humanitarnog rada, u oblasti edukativnog rada itd. Što se tiče te simbioze o kojoj ste me pitali, rekao sam da je izuzetno važna, jer pre nekih deseta godina, u vreme kada sam ja bio predsednik Sportskog saveza grada Pančeva, trudio sam se da upravo napravimo taj trougao između javno-komunalnog preduzeća Mladost, Sportskog saveza i gradske uprave, tadašnjeg opština, sada gradske uprave. Bez podrške grada, znate da ni sport ne bi mogao da funkcioniše, a i sportski objekti, odnosno JKP Mladost, izvinjam se. Tako da je to izuzetno, izuzetno bitno. Podrška jednih prema drugima takođe je jako bitna. Uslovi, objekti moraju da budu dobri, da budu spremni, da budu čisti. To je naš zadatak, da obezbedimo sportske terene, bazene i ostale sportske objekte da budu na zavidnom nivou da bi deca mogla da se bave kvalitetno sportom, a automatski da postižu kvalitetne, odnosno vrhunske rezultate. Upravo i to možda i moglo da bude moje sledeće pitanje. Evo, u prethodnih, kažemo, par meseci ste obezbedili neke nove uslove kada je u pitanju, eto, bazen, a u nekom narednom periodu nas tek očekuje, mi smo to i nedavno u emisiji intervju i pričali o tome, očekuje nas, da kažemo, ulepšavanje onog dela terena koji se nalaze pored same hale sportova. Da, pričali smo o tome. A i o hali sportova čak. Vrlo je popularno da se postavi pitanje isto, naravno, koliko to košta. To je ono poslednje, znači, ne košta malo u svakom slučaju, ali to je poslednje ono što, o čemu ja želim da pričam i mislim da je to poslednje o čemu treba pričati. Zato što postavljanje balonke, znači balonke iznad otvorenog plivačkog bazena je vrlo, vrlo bitna stvar. Imamo sada vrhunske uslove za bavljanje sportovima koji koriste bazen. Znači, pre svega, znači, imamo 50-metarski bazen olimpijski. Da kažemo, nemaju sportisti, naši vrhunski plivači, taj hendikep da treniraju u 25-metarskom bazenu koji nije olimpijski bazen. Ima jedan okret više. Znači, jednostavno, imaju vrhunske uslove za rad. Razmišlja se u dogovoru, naravno, sa ljudima koji vode grad, u dogovoru sa ljudima koji vode klubove, razmišlja se čak
ove, čak je bilo razgovora i sa vaterpolo klubom, procenit će ljudi koji treba da procene to i da vode računa o tome, da se jednostavno prijavi liga, da se odigrava u, da kažem, sada u ovim mesecima kada to može da se igra, isto na bazenu preko koga je stacionirana balonka. Tako da jednostavno ti tereni o kojima smo pričali, oni će vrlo uskoro biti znači projektna dokumentacija je završena, ući će se znači u, da kažemo, građevinske radove vrlo uskoro. Juče su nam bili gosti iz Rumunije, koji su iz Rešica, koji su zajedno sa gradskom upravom u projektu prekogranične saradnje oko klimatizacije i zagrevanja, to je znači taj projekat energetske efikasnosti, jednostavno dobit ćemo još kvalitetnije uslove za rad. Vrlo je važno da u letnjim mesecima imamo optimalnu temperaturu gde možemo da organizujemo, Zoki to zna odlično, imali smo uvek problema kada su se organizovale neke manifestacije u letnjim periodima, čak su oni, Srpska Sparta je bila jedna više puta organizator, da jednostavno imamo problema sa visokom temperaturom, sa vrućinom, znači sa kvalitetnom sada ventilacijom, odnosno aklimatizacijom, moći ćemo da organizujemo i kvalitetne svečanosti, odnosno manifestacije u letnjim mesecima. Ono što mogu da najavim, da je odobrene su sredstva za nov moderan semafor, koji će isto puno značiti za, jednostavno to je moderan LED, LED semafor, tako da jednostavno moći se vide i lica, likovi igrača, jednostavno kad dođu Zvezda, Partizan, kod smo imali priliku da imamo moći da se vidi lik Nemanje Dangubića, koga je Bitović malo pre pominjao naravno u pozitivnim kontekstima. Tako da to je ono što nas očekuje u nekom bliskom, da kažem, u bliskom budućem periodu. Kako vidite, eto, novo izabrani ste, da kažemo, i predsednik Sportskog saveza grada Pančeva, kako vidite vašu ulogu u cijeloj toj priči, odnosno funkcije koju samo obavljate? Svoju funkciju smatram izuzetno odgovornom i zato sam se i kandidovao i želeo da se kandidujem i ovom prilikom želim da se zahvalim svim klubovima koji su me izabrali i koji su glasali za mene i poverili mi mandat od 4 godine. 4 godine je izuzetno kratak, ali izuzetno dug period i ja smatram da svojim napornim, marljivim radom, svojim dobrim sportskim iskustvom kroz sport, tako i kroz sportsko funkcionisanje, želim da unapredim sport, želim da taj trio opština, JKP i Sportski savez funkcioniše kao što sad trenutno funkcioniše. Ja sam izuzetno zadovoljan zbog toga i želim da podignem na još viši nivo i da egzistencijalno pitanje klubova popravim, jer bilo je dosta klubova koji su nezadovoljni. Želimo u nekom narednom periodu sa njima da popričamo, da vidimo mi kao Sportski savez kako možemo da pomognemo, da li je to, materijalno, da li je to kroz neke rekvizite sportske i to. Želimo sa svakim klubom ponaosob da povedemo razgovor, da vidimo šta je to njima neophodno, da mi u narednom periodu pomognemo i da im obezbedimo bolji status i da s pravom kažemo da smo grad sporta. Ja sam na izboru za najboljeg sportista rekao da smo mi grad sporta i da mi u prošloj godini 2016. koja je bila najuspešnija u istoriji srpskog sporta, olimpijska godina, imali smo 2 olimpijca, Čabu Silađija i Anju Crevar. U naredne 4 godine do Tokija planiramo da sa ovim fantastičnim sa ovom fantastičnom organizacijom da probamo da imamo 4 do 5 olimpijaca u Tokiju, što bi bilo fantastično. Naravno, ovom prilikom želim da kažem da se nadovižem na Peđinu priču, da stvarno imamo fantastičnu saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Mladosti, sa gradskom upravom, a posebno sa gradonačelnikom Sašom Pavlovim, koji je pokazao da je pravi istinski prijatelj sporta i koji razume naše probleme i to nam u mnogome olakšava i funkcionisanje i hvala na tome, hvala svim dobrim ljudima, hvala i Zokiju i Peđi i svima. Mislim da stvarno
pančevački sport očekuje bolje dane i da ćemo svake godine iz godine u godinu da će klubovi biti zadovoljni i da ćemo to rezultatima na terenu potvrditi. Rekli ste malo pre, uvek je to bilo iz godine do godinu, da uvek ima, da kažemo, zadovoljnih i nezadovoljnih klubova. Ako se ne varam, ispravit ćete, ja mislim da u Panču ima oko 170 registrovanih, blizu tako nešto. To je zajedno sa udruženjima koji su od 2013. Pristupili sportskom učlanjenju u Sportski savez. Je li realno održiti toliki broj, da kažemo, klubova na ovoj teritoriji, kako se zove, teritoriji grada Panče? Ne kažem da tu nema kvaliteta u tih 170 klubova, ali koliko je tu, da kažem, realna cijela priča? Eto, mi smo grad od 135.000 stanovnika kada računamo i sva sela, a imamo 170 klubova, naravno da će uvijek biti neko zadovoljan, neko nezadovoljan. Kako vidite tu situaciju, da kažem? Pa to je problem koji je i najveći problem i koji ja želim ove naredne 4 godine u periodu svog mandata da rešim. Želim neke klubove koji su u lošim nekim odnosima bili u prethodnih godina, da zarad interesa grada i pančevačkog sporta da se ujedinje, da napravimo neke filijale i da sa tim zajedničkim stavom nastupimo ka gradskoj upravi, i gradskoj upravi će to biti mnogo lakše, jer mi kao sportski savez trebamo da rešavamo u našem dvorištu to nezadovoljstvo. I to i smatram da, jer u svakom klubu, u svakom sportu ima jedan i dva, jedan i dva, jedan i dva. Jedan je privatan klub, jedan je gradski, to sve naravno u oba klubu ima kvaliteta i želimo da napravimo neku zajedničku saradnju, da sa tom zajedničkom saradnjom nastupimo ka gradskoj upravi i da onda tražimo određena sredstva koja su neophodna za normalno funkcionisanje i jednom i drugom klubu. Zato je napravljanja prva kategorija sporta, druga kategorija treća, po tome ćemo se voditi, napravljena strategija razvoja, po tome ćemo se držati i naravno, eto, mi kao Sportski savez želimo iza svih klubova da stojimo, da pomognemo koliko god je moguće, ali naravno ima neke stvari koje će i klubovi isto morati da ispoštuju naše zahteve kako bi lakše realizovali ove ciljeve o kojima vam pričam i kako bi lakše ujedinili klubove i postigli što bolje rezultate. Lične interese rukovodeći ljudi iz kluba moraju da sklone, znači moramo zajednički interes što se tiče svakog sporta da gledamo i šta je to najbolje, da spojimo klubove i da pančevački sport podignemo na još veći nivo i smatram da takim pristupom možemo da smanjimo broj nezadovoljnih i da još bolje funkcionišemo. Gospodin Ajčić, evo i kao predsjednik, da kažemo, Saveta za sport Srpske napredne stranke, kakvi su, da kažemo, neki planovi vaše same aktivnosti koji sprovodite unutar nekog samog saveta, neki planova programa koji se takođe vezuju uglavnom i za funkcionisanje, naravno, i gradskog odbora? Pa zato šta, pre nego što bi odgovorio na vaše pitanje, samo bih hteo da najavim u Vršcu 18. marta u 19.30 bit će održan Koban Challenge. Koban Challenge je 11. po redu, 11 godina funkcionišemo i 11. je po redu, tako da očekujemo veliki broj naših prančevaca da bude prisutno tamo na Kobačaraču. Imamo odličnu saradnju sa Vršcem i znate da je prošli Koban Challenge, da je sav prihod išao paraplegičaru Draganu Vitoroviću. I tako da nema razloga da ne nastavimo i, kažemo, u duhu vaše emisije nije samo lokalno, nego i globalna priča se nastavlja. Što se tiče Saveta za sport radi i u kolektivnim i u individualnim sportovima. Znači, maksimalno se angažujemo. Mi možemo, mi moramo i mi hoćemo da budemo najbolji i da pobedimo sada na ovim izborima. Znači, definitivno se očekuje pobeda Srpske napredne stranke, tu nema dileme. I u tom duhu i mi se ponašamo kao savet za sport Srpske napredne stranke. Znači, sportski do pobede? Pa mora. Kad je u pitanju ono što je aktivno, da kažemo aktualno sada, baš u ovom periodu, jeste i praktično budžet za sport za ovu godinu, vi ste praktično i deo te priče kao po funkciji, da kažemo, kao predsednik Sportskog saveza. Kakva je to situacija i šta se dešava po tom pitanju?
Sportski savez je ove godine imao svoja dva člana u komisiji za budžetiranje, za sredstva koja su odvojena za sport ove godine. To je završeno, u klubu su blagovremeno obavešteni o iznosima i sredstvima koji su dobili. Klubovi su izneli svoj finansijski plan i tako da kažem dinamiku uplate koja im je neophodna, zavisno od utakmica, od sezone, od svega toga. Ja očekujem da ne bi sad pričao nekim ciframa i više bi se osvrnuo na to da očekujem da će ove godine oko 80% kluba biti zadovoljni svojim budžetom, da su dobili više nego prethodne godine i da će, a oni klubovi koji nažalost možda nisu dobili neki povećan iznos, da ćemo sa njima na razvoju sporta na drugom konkursu koji je otvoren od polovine, koji će biti, nadamo se, do polovine marta otvoren, da ćemo zajedno sa tim klubima i imaće punu podršku Sportskog saveza da im se pomogne i da dobije onaj iznos koji im je neophodan za normalno funkcionisanje i za stvaranje novih šampiona. Tako da očekujem da će do kraja godine biti jako veliki broj zadovoljnih ljudi, sportista, sportskih radnika u sportu i da će oni ljudi koji prošle godine nisu dobili neke određenje, da će ove godine se ta greška ispraviti i da će biti sve kako treba. Klubovi su kategorisani, tako? Jeste, naravno. Imamo prvu kategoriju, sportovne nosioce, onda imamo drugu, bio je bodovni sistem, imamo strategiju razvoja koja je usvojena. Imamo, klubovi su slali dopise, konkursne liste, mi smo, svi članovi komisije smo više nedelja zasedali, temeljno gledali to i onda smo na osnovu tih bodova, na osnovu strategije donosili cifre koje su u klubovima, donosili iznose cifre koji su klubovima neophodni u ovom prvom konkursu i onda kroz razvoj ćemo gledati to da povećamo u skladu sa mogućnostima i u skladu sa potrebama kluba. Evo, gospodin Stojadinov, vi ste nekad, dok ste bili na čelu samog saveza, bili upućeni u to kako se to radilo. Evo sad iz ovog ugla, da kažemo, direktora mladosti, kakva je situacija sa dostupnošću sportskih objekata u Pančevu, da kažemo, terminima koji klubova i koriste, i kako je, da kažem, situacija u selima, pošto znamo da dosta klubova gravitira i u selima? Pa situacija je izuzetno frekventna što se tiče korišćenja sportskih objekata. Mi se trudimo da budemo, ono ko sam rekao u prvom delu našeg razgovora, da budemo maksimalno dobri domaćini sportskim klubovima. Međutim, ima dosta poteškoća. Te poteškoće se pre svega reflektuju na veliki broj klubova koji koriste objekte javno-komunalnog preduzeća Mladost. Uspevamo nekako da izađemo svima u susret, ali jednostavno dolazi u određenim momentima do nekih poklapanja termina, onda se oni sami dogovaraju međusobno, u principu ustupaju jedni drugima, jedna, da kažemo, onako domaćinska atmosfera što se tiče objekata. Naravno da je uvek potrebno, znači ovo sad što se tiče, pričali smo o balonci, ona je mnogo rasteretila postojeći bazen, tako da sad već se planira, vidjet ćemo, naš menadžment i gradska uprava će odlučiti da li ćemo i produžiti radno vreme bazena za građane, za građanstvo, tako da jednostavno sada već ima više prostora na samom bazenu. Što se tiče hale sportova, ona je izuzetno opterećena, tako da jednostavno neki vid rekreacije je moguće jedino u kasnim večernim satima. Kada klubovi završe treninge, vikendom je to malo je bolja situacija, ali uglavnom u nekim prepodnevnim satima. Još uvek imamo kompanije, firme, privatne firme koje su zainteresovani da obavljaju rekreaciju u našim objektima, tako da u principu to ide u dobrom pravcu. Gradska skupština odlučuje o formiranju cena u javnom komunalnom preduzeću Mladost, znači grad odlučuje, tako da jednostavno mi nismo korigovali cene, nismo ih menjali i povećavali dugi niz godina. Ono što znam na pamet, to je ulaznica na bazenu, znači da je 150 dinara za odrasle, 100 dinara je za decu, tako da jednostavno to mislim da je izuzetno povoljno, da ne kažem jeftino, da kažem povoljno i pristupačno građanima.
Tako da jednostavno trudimo se da budemo, ali sve ovo o čemu pričam ne bi moglo bez sluha gradske uprave i gradonačelnika. Ne bi sad da se ne ponavljam sa Bitevićem, ali stvarno moramo da se zahvalimo znači, gradonačelniku koji je stvarno istinski prijatelj sporta i koji jednostavno doživljava sport. Znači doživljava sport i on ovaj, sa svojim znači, timom je uvek tu šta god treba, znači uvek bude da kažemo nekih ovaj, rupa koje, treba, koje moraju i brzo i dešavaju se, ovaj, da ih bude što manje, dešavaju se neke, neki tehnički problemi, da ne kažem havarije, ali uvek je gradska uprava tu ovaj, i zamjenik koji je zadužen za financije, gospodin Živković, tako da jednostavno imaju sluha i ovaj, mi zato da kažemo i egzistiramo kako treba. Ono što je u prethodnih nekoliko godina bio problem, ovaj, a delimično je s jedne strane rešen, ovaj, pitaću gospodina Rajačića, odnosno za jedan drugi objekat koji me zanima, ovaj, ono što je takođe doneta odluka u prethodnih godinu dana, ako se ne varam, jeste da je i gradski stadion vraćen konačno lokalnoj samoupravi, praktično na upravljanje i koja brine o njemu. Sada znamo da je u prethodnom periodu unazad u nekih 10-15 godina bilo problema čije je gradski stadion u Pančevu. Pitaću vas kasnije malo o boksu. Zato sam i ovaj hteo da pitam, ovaj, da odvojim ta dva pitanja. Kako je sada situacija? Eto, to je jedna od odluka koje su praktično donete na Skupštini grada Pančeva, koju su i obornici, da kažemo, podržali, koja je krenula, da kažemo, inicijativa, pa i, da kažemo, iz fudbalskog kluba Dinamo, a iz gradske uprave, da kažemo, da se našao neki zajednički jezik. Koliko je to bitno i kakva je situacija sa sportskom imovinom, da kažemo, ovde u gradu? Jer ja, ispravit će me možda gospodin Bitević i gospodin Stodino, bilo je problema oko stadiona, streljačkog kluba, ako se ne varam, je li tako, da, i da. Oko boks kluba, to su ta tri kluba, tako? Jeste. Pa ima, znači ima klubova koji imaju, da kažemo, objekte u svojoj svojini, da kažemo, da su oni vlasnici. To je od 80-ih, je tako? Da, pa recimo, znači, to su neke, znači, ovaj, nekada davno je neko prepisao, ovaj, gradski stadion je prepisao na korišćenje fudbalskom klubu Dinamo i to je tada jednostavno moglo da, ovaj, da prođe, zato što je verovatno bila takva situacija. Da li je bilo više novca, ja to ne znam, zato što možda nisam ni bio rođen tada, ali u principu ovaj, ne mogu tačno da znam koje godine to bilo. Ovaj, jednostavno, fudbalski klub Dinamo je tada ovaj, vrlo dobro egzistirao, bio je stabilan drugoligaš u staroj Jugoslaviji i jednostavno uspevali su da se finansiraju i da sami održavaju stadion. Posle je došlo do problema. I onda mi imamo problem javno komunalno preduzeće Mladost, koje je ovaj, preduzeće osnivač je grad, ovaj, a stadion nije gradski, nego je prepisan odlukom skupštinskom, odnosno ne mogu sada, ne znam tačno, nekom odlukom je prepisan fudbalskom klubu. I došla je jedna garnitura koja stvarno ima sluha, sa kojom moram reći, mogu da slobodno kažem u ime Slobodana Bitevića, u ime Sportskog saveza imamo fantastičnu saradnju sa ovaj, ljudima koji vode fudbalski klub Dinamo. Ovaj, jednostavno, jedna ozbiljna garnitura koji su ozbiljni ovaj, privrednici, ozbiljni sportski radnici koji ulažu svoj lični novac u taj klub, osim znači, grada i javnog komunalnog preduzeća Mladost u uslugama. Ovaj, i jednostavno, to je put kojim treba ići. Da li je to neki dobar primer nekog budućeg javno-privatnog partnerstva, ja stvarno nisam stručnjak za to, ali mogu da kažem da je saradnja na visokom nivou. Mi papir još uvek nismo dobili, ali u proceduri je, znači priča se o atletskoj stazi koja će sigurno biti ovaj, postavljena, znači o tome se puno priča, znači to ljudi znaju, ljudi koji se, pre svega ljudi iz grada, ovaj, tako da ćemo mi praktično pored ovih objekata ozbiljnih o kojima pričamo, koje imamo, ovaj, i o ozbiljnih ulaganja imati jedan moderan stadion. Ovaj, kompanija Naftna industrija Srbije, ovaj, sam pogodio, da, je ovaj, stvarno isto prepoznala u svojim, da kažemo, donacijama je prepoznala i ovaj, gradski stadion, odnosno fudbalski klub Dinamo, tako da ovaj, već par godina ovaj, svojim donacijama pomažu što se tiče infrastrukture, znači pomažu i fudbal i pomažu pančevački sport, ne samo oni pomažu i ostale stvari. Znači, bio sam, ovaj, imao sam tu privilegiju da budem 2 godine u komisiji ispred grada, tako da smo se trudili da se uvek usaglasimo i da
novci završe tamo bukvalno gde treba. Gospodin Radičić, šta je sa prostorijama boks kluba? Znamo da ste vi jednom u nekom periodu da su i članovi Srpske Sparte upravo trenirali u tom prostoru, posle je prestalo, prešlo u neke druge ruke. Jeste upoznati sa situacijom? Pa vi, da vam kažem, najtrenija kriza je uopšte u bokskom sportu bila. Ja sam bio nekada funkcioner boksu sporta i kluba Dinama i bila je skupština Boks Saveza Srbije. U jednom momentu došlo je do nekih nesuglasica i moje mišljenje je da treba da bude sportska saradnja, uzajamno poštovanje, zdrava komunikacija da bi to sve išlo napred. Jednostavno, boks se nije snašao u vremenu tranzicije. Recimo kako se snašla odbojka, kako se snašla košarka, kako su se snašli drugi sportovi, boks jednostavno se nije. I to se sve preslikalo i to je sve rezultiralo i na naš grad. Tako da je bila jedna velika kriza. Međutim, polako vidim da se javljaju neki pomaci. I vidim da dolaze nekog ozdravljenja boksa. Opet je formirana liga i treba bi da napomenu ja naš Pančevac i počasni predsednik Srpske Sparte Zoran Stavrevski je uključen u ozdravljenje uopšte tog sporta u Srbiji zajedno sa Ljubišom Simićem i sa Dragom Vasiljevićem. Oni su selektori reprezentacije i biće nekog pomaka. Oko nekih stvari što se tiče infrastrukture, apsolutno mora da se oko toga bavi grad i da se bave ljudi koji su kompetentni za to. Tako da vidjet ćemo u narednom periodu šta će biti i kako će biti. Dobro je da ima nekih naznaka da dolazi. Moja neka bila ideja da treba to sve da se ukupne, da treba bude jedan klub koji bi se zvao Dinamo, ne više klubova, da nema problema, svako nek ima svoju sekciju, znate, da sve je Dinamo, ali tako. I svi momci s ovih prostora, tu ima mnogo, baš ima jako puno talenta, ali to sve ostaje na nekim talentima. Dugo godina mi nismo imali, mislim, ne pričam prazne priče, mi dugo godina nismo imali na olimpijadi nikog iz boksarskog sporta. Znate ranije da je tu bio i Mate Parlov, da je bio Slobodan Kačar, da su bili Tadija Kačar, da je bilo dosta naših baš iz Srbije predstavnika na olimpijadi i osvajača zlatnih medalja. Jer prvo, kaže se ide Bog, olimpijski šampion. Što želim i Bitoviću. Sada da hvala. Da, jer to je nešto najveće, najlepše, najdraže za sportistu da bude olimpijski šampion. Mislim da ste zadovoljni sa mojim odgovorom, da sam odgovorio na vaše pitanje. Koliko je ova ideja, ovo je interesantno, u jedno vreme se spominjalo, evo neko vaše lično mišljenje, mogu da pitam svu trojicu, pravljenje sportskog društva na nivou grada koje bi se zvalo Dinamo. Bobo, što ti misliš o tome? Gde bi se praktično bile obuhvaćene sve, da kažemo, sekcije od fudbala, rukometa, košarke, odbojke i slične stvari. Da li bi postojao sluh među klubovima da se jedna takva priča koja možda ovako na prvi pogled ne zvuči loše, ipak vi ste ljudi iz sporta, sigurno ste stručniji od mene. Kakva je tu situacija? Neko na vaše lično mišljenje, da li se možda i razgovara o tom? Pa u nekim narednim godinama ja očekujem u nekom, to jest u ovom svom mandatu i u narednim godinama da se i pokrenu to pitanje i da pričam. Naravno, Dinamo, to su gradski klubovi, nosioci, oni i treba tako i da ostanu. Ova strategija sporta je već napravljena, ima nosioci klubova koji su prva kategorija, kao što sam rekao na prethodno vaše pitanje, ima druga, treća i naravno da ima tu dosta i privatnih klubova koji jako kvalitetno i jako dobro rade i mi moramo, kao što sam rekao, da neke te lične interese sklonimo sa strane i da sve bude u službi sporta, u službi tog sporta kojima se bave i da iz toga izvučemo najbolje i to naravno da je u interesu da to bude gradski klub Dinamo i da po tome budemo kao što smo i u staroj Jugoslaviji bili prepoznatljivi po tome, ali želimo da
saslušamo i privatne klubove i gradske i da vidimo koje je to najbolje rješenje. Mislim da je to onako i dugoročno rješenje da rešimo, da ne bude kratkoročno i da i kao što sam rekao, ima dosta i privatnih kluba koji jako kvalitetno rade i želimo očujemo njihovu stranu. Naravno, gradski klubovi su Dinamo su nosioci i onda ćemo vidjeti vidjeti šta je najbolje rješenje. Što da kažemo nešto u kratkim crtama što praktično obuhvata ta strategija sporta? Strategija sporta je dugoročno jedno rješenje gdje ćemo kroz tu strategiju i kroz te kategorije, prva, druga i treća kategorija, finansirati gdje će prioritet imati nosioci koji su u prvoj kategoriji, potom iz druge i treće kategorije i gdje ćemo isto ono što je jako bitno kroz tu strategiju razvoja sporta je to da ne zapostavimo perspektivne sportiste o kojima moramo da brinemo i da imamo sluha za njih. Zato i postoji ovaj razvoj sporta, drugi konkurs koji je otvoren tokom cijele godine, a to je da se imamo dosta slučajeva gdje jedan klub ne može na prvom konkursu da dobije sredstva jer nema dovoljno broj članova i ne može da ispuni sve one uslove koji prvi konkurs zahtjeva, a da ima jednog člana koji je reprezentativac i onda mi kao sportski savez želimo da pomognemo tom klubu, da zajedno sa tim klubom konkurišemo na razvoj sporta, gdje će taj pojedinac da se finansira i da ne bude oštećen zato što nema klub iza sebe. Tako da mislim da je ona dobro napravljena i da je dobro što su se razvrstali nosioci sporta, jer onda će i mnogo lakše biti gradskoj upravi i nama kao članovima komisije i sportskog saveza da ta sredstva pošteno i pravilno raspodelimo i da niko ne bude oštećen, nego da rezultati budu jedino merilo kojim ćemo se voditi i da pravimo buduće šampione u kolektivnim sportima i također i u individualnim. S obzirom na kakve rezultate naši sportisti postižu u posljednje vrijeme, opitat ću vas sad iz ugla karatea, da li dolazi do, evo ovome baš upravo što je Boba pričao, o masovljenju, da kažemo većem broju polaznika i karatea, evo imamo izuzetne uspehe rukometnog kluba Dinamo, evo ženski odbojkaški klub igrao finala Kupa Srbije pre neki dan, da kažemo postižu se rezultati, iz godine u godinu se menjaju klubovi, da kažemo, koji postižu sjajne rezultate na nivou grada Pančeva. Gospodin Rajačić se bavi također jednom vrstom, da kažemo, sporta, odnosno jednom delatnošću gradom koja također u posljednje vrijeme postaje veoma popularna na ovim prostorima. Da li dolazi, ajde kažemo, kada je u pitanju karate, a i ovo što smo malo prije čuli od prethodna dva sagovornika, na sljedećoj olimpijadi karate i zvanično postaje olimpijski sport, šta očekujete? Pa, izvinjam se, što se tiče karatea, problem ne postoji. Karate je i sa ovom situacijom pozitivnom koju sada imamo, da je ušao u program letnje olimpijade u Tokiju. Karate je bio treći sport po masovnosti u Srbiji i za fudbala i košarke. To su, da kažem, egzaktni podaci. I jednostavno za karate nije postojao problem nikad što se tiče masovnosti. Postoje samo problem nastupa na olimpijskim igrama i sad je to rešeno. Međutim, norme su jako rigorozne, baš zato što je sada prvi put karate na olimpijadi i jednostavno kategorije su spojene, udružene su, kao što ste pričali malo pre o sportskim društvima i tako dalje. Spojene su po dve kategorije i samo po 10 predstavnika ima pravo da nastupi na olimpijskim igrama, s tim što je domaćin ima automatski Japan ima svog predstavnika, znači konkretno Slobodan Bitović mora da izbori svoje mesto među tih 9, ne u 10 nego 9 jer Japanac je obavezan. To će biti izuzetno teško, ali kao što je do sada uvijek bilo teško, mi se ne predajemo, pa daćemo sve od sebe da imamo predstavnika iz našeg grada. Svakako uopšte da imamo Srbije predstavnika, ali ono što je najveći prioritet to je da imamo predstavnika iz našeg grada, to je u ovom slučaju gospodin Bitović koji je svojim sportskim rezultatima i svojim nastupima minulih godina opravdao ovu moju priču, a apsolutno on je sada, da kažem, on sad nije u poznim godinama, on je sad u najboljim godinama, znači nije ni u zrelim nego u najboljim godinama, a u Tokiju će biti, da kažem, u tim zrelim godinima i mi onda mislim da može sve to da se slegne i da se napravi, da kažem, jedna vatra u srcu, a mir u glavi i da to bude
dobar pogodak na olimpijskim igrama. Što se tiče sportskih društava, ja bih ovdje rekao nešto slično kao što je gospodin Rajačić rekao, da jednostavno sportska društva se nisu snašla u toj tranziciji. Što se tiče konkretno našeg grada, nisam baš neki optimista, obzirom da imamo sportski savez, ljudi se naravno udružuju da bi bili uspešniji, da bi bili jači i tako dalje, ali mislim da je sportski savez jedna stvarno jedna institucija koja je dobro na nivou grada, stvarno je respektabilno reći kad imate 180 članica kao sportski savez grada Pančeva, i da je to jedna ozbiljna organizacija koja dobro funkcioniše, koja ima dobru perspektivu, i mislim da jednostavno, ne znam da koliko bi bilo pametno da se pravi, vidim da su ta neka najveća sportska društva, sportsko društvo Crvena zvezda, sportsko društvo Partizan, da vrlo, vrlo, ne znam ni da li postoje, mislim da postoje, ali jako, jako teško uspevaju da funkcionišu i da egzistiraju, tako da jednostavno ne vidim, možda nisam dovoljno kompetentan, ali nisam baš neki optimista što se tiče sportskih društava u Srbiji, a i na nivou našeg grada. Gospodin Rajačiću, kad su pitanju vaše, da kažemo, vaši borilački sporti, pošto vi obuhvatate više njih, kakva je situacija? Pa, iskreno budem, to je u perspektivi. I to dosta u perspektivi. MMA, to su mešoviti borilački sportovi. Vidimo da sve više i više uzima maha i sve je popularniji i popularniji. I znate šta, ne treba bude nikakvog antagonizma između sportista i toga. Vidim da postoji, ne bih rekao rivalitet, možda animozitet između recimo karatea i tekvandoa, između boksa i kickboksa, između boksa i MMA-a. To je bilo sa mnogo predrasuda. Jer mi koji smo borilačkih sportova, mi volimo da vidimo recimo desni direkt, volimo da vidimo mamavaši, volimo da prepoznamo dobru polugu, volimo da gledamo te neke elemente, tehničke elemente koji su, i to sa drugog aspekta gledamo. Nema razloga uopšte da među nama bude. Opet, daću jedan primjer. Ja u Novom Sadu sam išao tamo u školu, tamo ja sam se družio sa Dušanom Dačićem. Zajedno smo igrali fudbal iz karate, on je vice šampion sveta. I to je nevjerojatno, moramo da učimo i od naših komšija, mislim. Da ljudi među sobom da se poštuju, da se uvažavaju. I onda nema razloga uopšte da ne ide uopšte sport da bude u prosperitetu. Na vaše pitanje što se tiče uopšte taj širok, ja volim svaki borilački sport. I u svakom borilačkom sportu vidim nešto. I družim se sa ljudima iz karatea, kažem, iz džuda. Pospomenuo bi Patrika Drida. Peđa, verovatno poznaje ga, on je bio sjajan džudista. Mislim, stvarno, volim ljude uopšte iz sporta. I dobro je da se ljudi uvažavaju jednom drugom, da idu na takmičenje, na utakmice. Onda će hala sigurno biti puna, znate. Onda će i fudbalski stadion biti pun. Nema razloga uopšte da bude, kažem, nekog antagonizma među sportistima, i to je sigurno dobar put za napredak sporta, kako u Pančevu, tako i u našoj zemlji. Ja, ono što je također, evo, interesantno, evo sad ste mi vi nametnuli to pitanje, kada je pitanje u publika, eto, mi smo jedan od gradova gde, da kažemo, da imamo različite sportove, različita takmičenja, imam neki utisak da se lagano ljudi vraćaju polako na tribine. Mi smo neka mina sredina, nema nikih problema ovde, da kažemo, u Pančevu, niti nekih navijačkih grupa, niti sličnih stvari. Imali smo prilike da vidimo i kada su dolazili Zvezda i Partizan, da li u pitanju rukomet, košarka ili lige u kojima se klubovi takvog ranga sastaju sa pančevačkim klubovima. Ali evo jedno pitanje, možda evo za kraj emisije, takođe jedno
da kažem, sva trojica ste ljudi iz sporta, dugo znate, dugo se bavite, neko je uvek aktivan, neko ovako iz nekog drugog ugla, jel očekujete u nekom skorijem periodu, da kažemo, i privatizaciju, da kažemo, tih giganata, da kažemo, ajde pređemo na globalno, tipa Crvene zvezde, Partizana i slično. Pitanje za koga? Za sve. Da li bi, recimo, pošto znamo da otprilike hoću da krenem tu neku priču da koliko god fudbal bio, da kažemo, kvalitetno ispod nivoa, da ne kažem, najvažnije spominjem karate, rukomet, nije ni bitno, ali definitivno fudbal jeste sport koji dalje, bez obzira kakvog je lošeg kvaliteta ovde kod nas u Srbiji, i dalje privlači veliki broj ljudi, i da kažemo i na stadion i slično, duše tu ima i nekih negativnih posljedica, ali nema ni veze, košarka kako ga god jeste, onako ona tu drži neki nivo, otprilike, ali da li bi možda privatizacija klubova, ajde ja krećem od futbola, možda zašto ja najviše volim futbol, ali privatizacija same Zvezde i Partizana možda donela dobro ovoj zemlji kada bi se otprilike znao ko je gazda, koliko novca ulaže, a ne večito da klubovi budu ti koji se okače po znacima navode na budžete naše države, pokušavajući samo da opstanu u ovim teškim vremenima, naravno. Mislim tu i na Zvezdu i Partizan. Pa može i na odmah malo da se sačeka, znate, za vreme najbolje pokazati. Ne treba pošto po to i ulaziti u to, a s druge strane, ma dosta je kontradiktorno, znači ima uvijek i protiv, a ima i za, znači, to sad treba dobra analiza da se uradi i onda doneti pravu odluku. Bobo, šta ti misliš? Evo, znači starijem. Peđa, da. Pa mi imamo jedino jedan primer Reala i Barcelone, otprilike kao što su... Imamo Čukaričkog u Srbiji. Da, znači imamo, da, privatan klub. Pa sve zavisi od lige do lige, znači Premier liga engleska, privatni klubovi, italijanska liga, privatni klubovi. Jedino, znači kažem, pričam Real Barcelona. Slažem se sa mojim prethodnikom, treba ne da se uradi, treba jedna dugoročna analiza da se uradi i da se jednostavno napravi jedan dobar strateški plan kako bi se to izvelo. Jer jednostavno ovo ne vodi ničemu, znači ulazi se samo u dalje dubioze. Mislim, ja stvarno nisam kompetentan da pričam. Moj kum je član skupštine fudbalskog kluba Crvena zvezda, pa možda mogu da se raspitam kod njega kakva je situacija tamo kada usvajaju finansijski izveštaj i tako dalje. Isto Maševc? Da. Tako da jednostavno to, o tome se radi, tako da sigurno treba da se uradi jedna ozbiljna analiza. Mi jednostavno nismo kao država trenutno u situaciji da možemo da pratimo Zvezdu i Partizan onako kako Španija prati Real i Barcelonu, ali ja bih voleo bi da i optimista sam da možemo doći u situaciju možda nekada, tako da svi volimo naravno fudbal, svi volimo dobar fudbal, kako je dobar sport, da vidimo dobar potez i tako dalje, tako da ja bih voleo, pratim, ali nažalost više pratim inostrani fudbal nego domaći. Da zatvoriš emisiju. Da, kao najmlađi. Da. Pa ja bi se ogradio, ako mi dozvolite, ovo pitanje, jer nisam onako dovoljno kompetentan da na tom visokom nivou odgovaram na to. Da pratiš futbol, košarku? Naravno, to mi je omiljeni sport, vrati, karate je to. I naravno, pratim sve sporte, od malena sam sportista i volim, pored futbala i košarku, i rukomet, i odbojku, i sve individualne borilačke. Ne varam, ti si igru futbol? Jesam od 7. do 11. godine onako, ali pravi potez sam napravio, pa nisam dovoljno dobar bio u tom i preštam na karate.
ali mislim da je ovo pitanje za ministarstvo sporta i za mnogo višu politiku od naše. Naravno da stvari treba i očekujem da će u narednom periodu da se to promeni, da se podigne na viši nivo i da i Zvezdi Partizan, po mom nekom skromnom mišljenju, bez jakih privatnika i ne mogu da dostignu taj evropski nivo takmičenja, jer su im sredstva koja su im neophodna jako ogromna. Ja mislim da je za državu jako teško da odvoji ta sredstva, jer je jako, pre svega, skup sport, najgledaniji na svetu i eto, mislim da u nekom narednom periodu će se i te stvari srediti, ali ja onako, eto, za kraj mogu kažem da volim ovako lokalno da gledam ovde i izuzetno sam srećan što su naši klubovi ovde sad trenutno onako i što će u toku godine i verujem u trajanju mog mandata i u narednim godinama biti zadovoljni prvo budžetom, egzistencijalnim pitanjem, onda odnosom između sportskih klubova i sportskog saveza i naravno, eto, napravili smo taj trio koji savršeno funkcioniše, a to je Sportski savez, JKP Mladost i opština. Dopunjujemo se, brzo rešavamo probleme, tako da eto, očekujem da ćemo imati zadovoljne sportske radnike, sportiste i da ćemo sve to krunisati na olimpijskim igrama. Ja bih samo želeo da se nadovežem za kraj, ako mi dozvolite, malo više vremena sam vam oduzeo, da u nekom narednom periodu stvari koje očekuju nas iz Sportskog saveza, to je da želimo da napravimo dva nova projekta, pored projekata koji su u prethodnom nekom periodu bili održavani. Ta dva nova projekta, to su u maju mesecu, oko 20. maja očekujemo, to je Spirit of Youth, to je jedan projekat gde će se napraviti poligon za decu, gde će deca moće da se druže, da učestvuju na tom sportskom poligonu. Očekujemo oko između 1000 i 1000 i po dece da će se pojaviti i očekujemo, to je naša neka ideja, naravno da realizacije treba mnogo muke i više mesečne pripreme, a to je treniraj sa šampionima. Želimo da prvi put ove godine, i nadamo se da ćemo biti u mogućnosti da ove godine napravimo, a to je da iz 5 kolektivnih sporta, rukometa, fudbala, odbojke, košarke, još jednog sporta, i planiramo, što da ne, iz borilačkih sporta ima napravimo neki miks, da šampioni koji su u Pančevici, koji su već dokazani u evropskim svetskim klubovima i ovde kod nas, da naprimer eto iz košarke Nemanja Dangubić, koji je 54. pik na NBA draftu i naš jedan spisku naše seniorske reprezentacije košarkaške, da on bude promoter što se tiče košarke, što se tiče fudbala. Imamo i Gnjovskog, imamo dvojicu mladih igrača koji su prošle godine osvojili svetsko prvenstvo za mlade, onda imamo u rukometu isto Luku Mitrovića, Sanju Radosavljević i još mnogi šampioni. Želimo da se deca druže sa tim šampionima, da se edukuju, da kroz edukaciju sat i po vremena se druže sa njima, onda malo odigraju i da okupimo između 1000 i 2000 dece, da će to biti u Avi parku, da će to biti na terenima JKP Mladosti koji nam oni omoguće. To sve zavisi i vidjet ćemo, i to bi neki cilj da zdrav način života i promociju sporta promovišemo, a i naravno da naši šampioni dođu i popričaju sa decom i eto da decu što više uključimo u sport. Eto, hvala vam, eto, ništa lepše kraj ove emisije, kako ste najavili ove nove projekte. Hvala vam što ste bili gosti večerašnje emisije Lokalno globalno. Hvala vama što ste nas pratili, ostanite dalje uz kanal Regionalne radio televizije Pančevo. Prijatno.